Daj, zovu. Ото гол с Хорватии. Where's the father? Please. A ne. Naravno da ne mogu. Svoje samo pitanje sekunde kada smo ovo je spremno. Ovo je spremno. Dakle, on će oružu prijepu. Ovo je spremno. Prošli put oni nešto. Oni nešto. Oni će mi oni tako. To je zagodnjava. To je sve tako. Oni znaju da će tako. Sve je pitanje vremena. Evo te kao tam da vidiš da nema to. Će pokušati onda. Intervencija.
neki slom. Sad grupe mogu malo. Sve živo. Ja sam svoj dan. Hajde,